Veliki šef doneo je zvaničnu odluku da kazni učesnicu elite Minu Vrbaški zbog, kako je navedeno, grubog kršenja pravila života u Beloj kući. Naime, učestvovanje u zadacima koje zade veliki šef obavezno je za sve takmičare, a Mina je sinoć samoinicijativno odlučila da odustane od zadatka pod nazivom Sudbinske lisice. Tokom izazova bila je vezana za Borislav Terzić-Terza, ali je rešila da se odveže i time prekrši jasno postavljena pravila. Zbog ovog poteza usledila je hitna reakcija produkcije. U zvaničnom saopštenju koje je pročitano pred svim učesnicima saopšteno da će Mina biti kažnjena oduzimanjem mesečnog honorara. Ova odluka izazvala je burne reakcije u Beloj kući, dok su pojedini učesnici komentarisali da su pravila ista za sve i da se moraju poštovati bez izuzetaka. Ostaje da se vidi kako će Mina reagovati na strogu kaznu i da li će ovaj potez uticati na njen dalji tok takmičenja.